Meni je jako drago, naravno, što smo večera sa vama ovde. Nismo bili odavno ovako oficijalno na jazz festivalu, no i sad je naravno svaki drugi, treći dan aktualan, pošto se stalno nešto radi u Novom Sadu i ja veoma, veoma volim ovaj grad i osjećam ga kao svog. Tako da mi je specijalna čast što eto, su me pozvali ne samo da zasviram sa svojim drugarima, nego i da evo, vam se obratim. Ovo je festival koji po meni smatram jednim od najjačih u regionu, svojim programom koji je uvek raznovrstan, uvek aktuelan, uvek spreman da dovede nekog iz inostranstva koji je trenutno na sceni među najboljima, a uvek otvoren i za domaće autore i izvođače, što je po meni možda čak i bitnije da podržimo ovu našu scenu i da svakim sekundom i trenutkom pokušamo da damo malo prostora ljudima koji dalje vole i prave sa velikim entuzijazmom ovu muziku. Imamo nove generacije koje dolaze, imamo nove mlade muzičare, iako je sve protiv njih, oni se i dalje bore i imaju veliku ljubav prema ovoj muzici, tako da Novosadski jazz festival smatram jednim od bitnih koji, kažem, ostavljaju prostora i za te najmlađe.